Dobrodošli nazad i dobrodošli u novu koncertnu sezonu udruženja Elekte. Ovo drugo će biti na repertoaru vrlo brzo, kada će u gradskoj kući ponovo biti održavani koncerti nekih od najboljih, najpoznatijih i najaktuelnijih izvođača ozbiljne muzike, kako iz Srbije, tako i iz regiona, a sve to zahvaljujući grupi mladih, pa nećemo reći entuzijasta, ali ljudi koji poznaju muziku, koji se muzikom bave i koji su spremni da ulože svoje znanje, energiju i, možemo slobodno reći, kontakte, kako bi Subotici obezbedili koncertnu sezonu kojom, pretpostavljam, mogu da se pohvale gde god da se pojave u Srbiji. Tim povodom naši gosti su predstavnici udruženja Elekte, koje stoji iza svega ovoga, a to su Noemi Gereg, umetnička direktorka Elektea, i Miloš Radović, predsednik ovog udruženja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Jesam ja ovo lepo sve spakovao? Jeste. Odlično. Taman kako treba. Da, bolje nego mi, da. I jesmo entuzijasti. Da. Dobro. Dakle, nova koncertna sezona 2015. godine, kada će biti otvorena i čime? Šta ćemo to imati priliku da slušamo, odnosno uživamo? 28. februara, to jest ove subete, otvaramo koncertnu sezonu sa koncertom Sanje Romić i Nataše Srdićan. To je koncert za oboe i klavir. Tradicionalno otvaramo naše koncertne sezone sa muzikom za duvačke instrumente. Zbog toga što svaku koncertnu sezonu do sad smo otvorili sa festivalom Famous, i taj festival je posvećen duvačkim instrumentima. Održava se takmičenje u muzičkoj školi u disciplini za flautu, saksofon i klarinet. I eto, mi smo se odlučili za oboe ove godine. S obzirom na to da se niko od nas nije mogao da se seti da smo mi ikada čuli oboe u tom obliku u Subotici. Koleginica je iz Beograda, prva oboa Beogradske filharmonije, a Nataša Srdićan je poznato ime subotičkoj publici jer skoro svake godine je nastupala u našoj koncertnoj sezoni. Inače radi na Novosadskoj akademiji kao korepetitor. Miloše, pred najavu ove emisije pričali smo ovako malo neformalno. Šta ste radili dok ste odmarali, pod znacima navoda? Pa šta ste nam to pripremili za koncertnu 2015. godinu što se tiče vašeg udruženja Subotičanima? Pa moram da kažem da smo i ove godine bili prilično aktivni i u stvari mi koncertnu sezonu pripremamo skoro celu prošlu godinu. Odnosno, evo recimo, sad nedavno smo baš dogovorili otvaranje koncertne sezone za 2016. godinu. Otprilike te stvari se negde rade dosta unapred, baš zbog recimo inostranih orkestara ili umetnika koji dolaze u našu zemlju, jer oni prosto ljudi mnogo unapred znaju i svoje budžete, znaju i da planiraju svoje vreme, svoja gostovanja, nastupe i imaju čak nekoliko godina unapred isplaniran svoj plan i program. Tako da mi negde, prateći njih, a opet praveći neki kompromis sa uslovima koji ovde mogu da se održe realno, jer ovde je generalno teško isplanirati za mesec dana šta će se desiti, a kamoli u narednu godinu dana. Ali evo, nama je svake godine polazilo za rukom da početkom godine najavimo celu koncertnu sezonu i da to tako do kraja godine i održimo, i to ćemo uraditi i ove godine. Kao što je Noemi rekla, u subotu imamo svečano otvaranje koncertne sezone i festivala Famous, mogu reći vrlo zanimljivo otvaranje. Nakon toga imamo koncert laureata festivala Famous i ja očekujem da u roku od nekih desetak dana da ćemo izbaciti program cele koncertne sezone, znači za celu godinu do decembra 2015. godine ćemo znati sve koncerte koji će biti. I mogu da kažem da ćemo ove godine stvarno imati veoma interesantnu i raznovrsnu koncertnu sezonu, i ove godine ćemo, ja mislim, po prvi put imati tako mnogo velikih sastava. Baš konkretno Noemi je dogovarala nastup Segedinske filharmonije, odnosno Segedinskog simfonijskog orkestra. Imaćemo još nekoliko orkestara u Subotici, tako ne možemo sada naravno da najavimo odmah sve, čekamo još sve potvrde, ali očekujemo stvarno vrlo onako ambiciozno zamišljenu koncertnu sezonu i ove godine. U umetničkom smislu, kako će to da izgleda? Šta je ono što ste potencirali za koncertnu 2015. godinu? Da li uopšte nešto potencirano, ili daj da vidimo šta nam je na raspolaganju pa da probamo od toga da napravimo nešto?
Mi smo udruženje koje se bavi uvek umetničkom muzikom, tako da što se tiče umetnosti, to gledamo da to uvek bude na nivou i to smo svake godine tako ispratili, ali naravno uvek je tu i to šta možemo i koji su naši uslovi. Uvek gledamo da to publici bude interesantno. Zapravo neki naš vrlo bitan cilj je da to subotičkoj publici bude zanimljiv i da su tu i razni žanrovi, i razni instrumenti, i razni sastavi i to će biti tako i ove godine. Ima li Subotica sluha za ovakve stvari? Ne mislim na ponašanje publike u sali, nego mislim na podršku vašim naporima, jer vi ovo faktički radite, koliko sam ja shvatio, putem projektnog finansiranja i koliko uspete da animirate sponzora. Kakva je situacija na tom planu? Pa, mogu da kažem da je na tom planu situacija, mislim, kod nas je generalno kod nas je generalno izuzetno doći do financija teško o bilo kom sektoru da se radi. A kad je kultura i umetnost u pitanju, ja mislim da je tu možda i najteže. Ali i pored toga moram da se stvarno zahvalim lokalnoj samoupravi grada Subotice koja uporno prepoznaje i što ste rekli ima sluha za za koncertnu sezonu Subotice, jer to je izuzetno važan projekat za naš grad. Mi smo došli sada u situaciju da u stvari mnogi gradovi u našoj zemlji zavide Subotici što ima koncertnu sezonu, posebno koncertnu sezonu ovako ozbiljno koncipiranu i najavljenu početkom godine. Ja mislim da pored Subotice samo Beograd i Niš još imaju na ovaj način koncipiranu koncertnu sezonu, što mi smatramo velikim uspehom i što na neki način prezentujemo uvek kad smo u razgovorima sa predstavnicima lokalne samouprave i generalno u razgovorima sa sponzorima i mogu da kažem da to ljudi u velikoj meri razumeju. S druge strane, ljudi su negde prepoznali i mnoge i firme, kompanije, banke prosto žele da se i reklamiraju i da podrže nešto što ima umetničku vrednost, odnosno žele da se reklamiraju preko elitne umetnosti. Tako da mi imamo situaciju, imamo stvarno veliki broj prijatelja i sponzora koji nam pomažu svake godine i bez njih realno ovako ambiciozno zamišljena koncertna sezona ne bi bila održiva, jer prosto organizacija jednog koncerta umetničke muzike, još recimo situacija kada vam dolazi 50 ili 70 ljudi u orkestru, zahteva jako puno stvari, jako puno sredstava, jako puno snage, energije, volje, rada, pripremanja, samo od promotivnog materijala, plakata, flajera, ne znam, programa za koncert, kako će to da izgleda, sve biografije, distribucija tih plakata, lepljenje, pripremanje. Znači, to je sve ozbiljan posao koji je samo posao dok ne dođe do koncerta. A tek kada umetnici dođu, onda počinje jedna nova faza posla i tako da su ti koncerti izuzetno zahtevni i fizički, a i financijski. Ako govorimo o umetnosti u Subotici, posebno o muzici kao umetnosti, imamo muzičku školu koja ima svoju tradiciju još iz 1860 i neke. Da li to garantuje da koncerti u koncertnoj sezoni koje vi organizujete imaju taj neki dublji značaj u smislu toga ne samo publika da uživa, nego i mladi naraštaji koji se obrazuju, edukuju u muzičkoj školi, imaju priliku da čuju umetnike koji su možda predmet časova ili za koje su čuli ili za koji su im uzori. U tom edukativnom smislu, koliko je zapravo jedna koncertna sezona važna za sve one koji pohađaju muzičku školu? Ja mislim da je jako važna. Sad ne mogu da govorim, mogu da govorim u svoje ime, jer se ja sećam kako je to delovalo na nas kad smo mi bili u muzičkoj školi i koliko smo čekali da se desi neki koncert. I tad je Berislav Skenderović, koliko se ja, ako se ja dobro sećam, organizovao na mesečnom nivou koncerte i jedva smo čekali da nekog čujemo. I ja se iskreno nadam da mi sad toliko značimo toj mlađoj generaciji. I s obzirom na to da svi radimo ili u raznim muzičkim školama ili ja radim, na primjer, na fakultetima, sad mi svi negde možemo da utičemo na to da ta mlađa generacija isto dođe do te dobre muzike ili vredne muzike. Sami Subotičani, kada pogledate
u sali lica ljudi koji su došli da slušaju koncerte, da li su, tako da kažemo, manje više svi isti, odnosno publika koja je već izgrađena i za koju ste sigurni da će doći, ili od koncerta do koncerta? Od koncerta do koncerta. Naravno, ja sam vidjela, mislim, uvek viđamo i iste ljude, ali ja sam se nekoliko puta iznenadila koja je publika i kako su došli do naših koncerata i... To je marketing. Zapravo, ja sam jako puno svirala i pre Elekte u Subotici i otprilike znam koja organizacija koju publiku ima. Jer to se deli tako. A naša publika, zaista, ja ne znam da li postoji Elekte publika. Jer to se stvarno menja od koncerta do koncerta. Kako to je izgledalo 2014. Pa šta da vam kažem, imali smo recimo situaciju kad smo imali koncert koji je bio, između ostalog što je bio koncert u sklopu naše koncertne sezone, bio je koncert u sklopu svečane proslave Dana grada Subotice, gde smo imali tu situaciju da je, ja mislim, na nekih 200 mesta u Velikoj Većnici gradske kuće došlo 2000 ljudi. I imali smo problem čak da nismo mogli da pomerimo ljude, samo da orkestar izađe na scenu. Bukvalno nisu mu imali muzičari kuda da izađu na scenu od tolikog broja ljudi koji je došao na koncert. I to je bila tako jedna neverovatna euforija gde sam ja prvi put doživeo da se ljudi toliko otimaju da sednu na koncert klasične muzike. To je prosto bilo neverovatno. Čak mesta koja su bila rezervisana i odvojena za ljude koji su nam sponzori, prijatelji i tako dalje su potpuno, tu se na kraju izgubila potpuno kontrola, jednostavno su ljudi pregazili preko tih mesta i seli na sve što je bilo slobodno i to je bilo to. Tako da, koliko... Na kraju smo se izvinili svima i nisu mogli da objasnimo ljudima da mi organizujemo obično koncerte klasične muzike, ne fudbalske utakmice, zaista nisu bili spremni na taj broj ljudi. Nismo bili spremni na taj broj ljudi i baš nam je bilo, čak nam je bilo i neprijatno prema nekim ljudima. Ako je 2000 ljudi, to je više nego na prosječnoj utakmici Spartaka. To sad ne znam, to slabo pratim, ali kako se zove, baš je bila situacija gde smo mi onako morali posle ozbiljno da sednemo i kažemo ljudi, nešto moramo da menjamo, jer ova situacija tad je bila izuzetno nezgodna. Kažem, bukvalno muzičari nisu mogli da izađu na scenu od svih ljudi koji su, iako je ceo prenos bio i na trgu na 4 monitora, se to prenosilo, bez obzira na to, ne znam, eto, to je prosto bila neka, i ne samo za taj koncert, nego za većinu koncerata koje smo organizovali, pa gotovo za sve, skoro uvek sala puna, i to možete vidjeti i po fotografijama i snimcima na našim sajtovima, i tako da su Subotičani izuzetno zainteresovani, i to što ste pitali, nama stvarno dolazi vrlo različit broj ljudi i u starosnom uzrastu. Znači, dolaze nam i studenti, dolaze i srednjoškolci, dolaze i naši stariji sugrađani. Tako da i kad radimo taj neki marketing za koncerte, mi nemamo neku određenu ciljnu grupu ljudi kojima se obraćamo. Mi se praktično obraćamo svim građanima Subotice. I to je veoma teško jer neki se informišu isključivo preko Facebooka i društvenih mreža, dok neki stariji sugrađani opet, ako to ne izađe u subotičkim novinama ili ne bude na Jueko televiziji, to prosto se nije desilo i tako dalje. Tako da negde ljudi, negde moramo da pratimo sve te... Opet neki ljudi se, recimo, informišu isključivo samo preko plakata, neki preko našeg sajta. Tako da moramo da pratimo sve te načine marketinga kako bismo baš došli do svih uzrasta ljudi. Jer nama nije cilj organizovati koncerte samo za tu populaciju ljudi koja je na neki način obrazovana, koja je već na to navikla, nego nam je cilj na određeni način i edukacija mlađih ljudi. I to je izuzetno bitno i mislim, meni je stvarno jako drago kad vidimo u publici da ima mnogo mladih ljudi. Za kraj ovog razgovora jedna mala digresija. Festival evropskog filma Palić tokom svog razvoja se naravno trudio i pokušavao na raznorazne načine, kao i vi sada, da obezbedi što kvalitetnije filmove koje će prikazati. Pre par godina smo prvi put mi kao novinari bili u situaciji da nam se kaže eto, ove godine nemamo problem, već nam se sami nude. Tako da, prošle godine pobednik je bio kandidat za Oscara, sinoć nisam gledao, spavao sam, ne znam da li ga je dobio. Ruski film Leviatan. Da li ste vi
I da li očekujete da ćete biti u istoj situaciji, da su pozitivna iskustva iz prethodnih koncertnih sezona zalog za budućnost, da nećete morati da brinete o tome koga ćete da dovedete u odnosu na ono što ste zamislili, već da samo, kao i u svemu ostalom, financije budu odlučujući motiv? Pa mi se iskreno nadamo. Da, mada i sad... Ali imamo lepu šansu za to, stvarno. Da, svakako. A i sad imamo situaciju da jako mnogo ljudi, da imamo jako puno ponuda za koncerte iz različitih, pa evo ja ne znam, dešava se da recimo dnevno nam stignu 2-3 ponude za koncerte ljudi koji bi volili da nastupe u našoj koncertnoj sezoni. Ne stižemo ni da odgovorimo svima. da, baš onako... Znači, već u toj situaciji. Da. Recimo, naravno, ne javljaju se baš oni koje bismo mi, ne znam, onako, volili da se javljaju, ali i sa njima dođemo u kontakt i interesantno je, oni jako lepo odreaguju i dođu u Suboticu. Pa evo, recimo, situacija da nam je pre 2 godine bila Mađarska nacionalna filharmonija, koja se smrstava u 9. orkestar na svetu, koje agencije koje organizuju, koncertne agencije, svrstavaju 9. filharmoniju sveta. Prosto tako veliki koncert, pitanje da li se ikada desio u Subotici takvog obima. I generalno u Srbiji, ja ne znam da li je Zoltan Kočiš i Mađarska nacionalna filharmonija, da li su nastupali. Tako je to bio izuzetan jedan poduhvat. Mi smo imali situaciju da su ljudi dolazili iz svih gradova Srbije u Suboticu da čuju taj koncert. Tako da dođemo, da neka kažem... Neka bude tako i u 2015. godini. Da. Hvala vam. Do tada, hvala puno na gostovanju. Naravno, pratit ćemo celu koncertnu sezonu. Hvala. Hvala.